Večeras slušajte. Radio Teatar. Sud pristupa razmatranju tužbe Ipolita Lakura Crkvenjaka i Gvožđara protivu gospođe Celeste Cezarine Lino, udovice Antima Isidora. Neka pristupi Ipolit Lakur. Da čujemo vašu žalbu. Evo me, gospodine sudija. Dakle, na svetog aranđela bit će 9 mjeseci kako je gospođa Lino došla predame jedno veče, tek što sam odzvonio zdravu Mariju i izložila mi kako stoji stvar s njome, zbog što se tiče njene jalovosti. Budite jasni, molim vas. Izjasnit ću se, gospodine sudio. Dakle, ona je tela da ima dete i zatražila je od mene učestvovanje. Ja se nisam nečkao i ona mi je obećala 100 franaka. Danas, kad je stvar uređena, ona neće da ispuni obećanje. Ja tražim svoje pred vama, gospodine sudio. Ja vas ništa ne razumem. Kažete da je htjela dete. Kako to? Kako dete? Da ga usvoji? Ne, gospodine sudio, novo dete. Šta podrazumevate pod rečju novo? Razumem dete novorođenče koje bi zajedno dobili ko da smo muž i žena. Vi me vrlo iznenađujete. Kako je ona mogla da vam predloži nešto tako neobično? Gospodine sudio, ni meni sprva nije bilo jasno. I ja sam bio, što no reći, uprepašćen. Ali kako ja ništa ne radim dok mi sve nije čisto i bistro u glavi, ja sam teo da čujem njene razloge i ona mi je sve kazala. Dakle, njen muž, koga ste poznavali ko sebe i mene, umro je i cijelo njegovo imanje imalo je da se vrati njegovoj porodici. Jest, ali to se njoj nije dopalo, zbog što se tiče novca. Pa je brže bolje otišla kod jednog čoveka od zakona koji joj je kazao. Ako se ona porodi 10 mjeseci posle smrti pokojnog Antima Lisidora, onda se taj proizvod smatra kao zakonit i daje pravo na nasledstvo. Ona je s mesta rešila da se izloži posljedicama i došla je kod mene s obzirom na to što sam ja zakonit otac 8 dece koja su sva u životu i od kojih je moj prvenac Bakalin u Hanu u okrugu Kalvados u zakonitoj bračnoj vezi sa Viktorijom Elisavetom Rabu. Te pojedinosti su izlišne. Vratite se na stvar. Dakle, ona mi je rekla, ako uspeš daću ti 100 franaka čim lekar kaže da sam trudna. Ja sam onda zapeo, gospodine sudio, da je zadovoljim. I stvarno, posle 6 nedelja ili 2 mjeseca, doznao sam sa zadovoljstvom za uspeh. Ali, kad sam zatražio 100 franaka, ona nije htjela da mi da. Ja sam nanovo tražio u više mahova, ali ona ne da. Rekla mi je da sam ja razbojnik i škopac, za koje je dokaz o protivnom kad je čovjek pogleda i vidi da je trudna veoma. Šta imate da kažete, gospođo Lino? Kažem, gospodine sudio, da je ovaj čovjek razbojnik.
kakav dokaz navodite u prilog tog tvrđenja? Kakav dokaz? Pa imam tu šta i tma dokaza da dete nije njegovo. Ne, nije njegovo, gospodine sudio. Kunem se mojim pokojnim mužem, nije njegovo. A čije je onda? Pa, otkud znam, svačije, brate. Evo, gospodine sudio, moji svedoka tu su svi. Tražite neka svedoče. Oni će odgovoriti. Umirite se, gospođo Lino, i odgovarajte hladno. Zbog čega sumnjate da ovaj čovjek nije otac deteta koje nosite? Zbog čega? Imam 100, 200, 500, 9000, 1000 i više razloga. Jer pošto sam učinila predlog koji vam je poznat, ja sam doznala da je on, da prostite, rogonja i da njegova deca nisu njegova. Ni jedno nije njegovo. To su laži. Laži, laži, nije nego. A dokaz je što je njegova žena išla sa svima. Kažem vam, sa svima. Evo moji svedoka. Tražite da svedoče. To nije istina. Vraga, nije istina. Ajde, kaži. Kaži, jesi ti napravio riđu decu? Molim vas, nemojte unositi lične stvari. Ili ću vas inače kazniti. Elem, kad sam počela da sumnjam u njegove sposobnosti, ja sam rekla, što ono kažu da je bolje osigurati se dva put no jedan put. Ispričala sam stvar Cezaru Lepinu, mom svedoku. Eto, eto, tu je čovjek. I on mi je rekao, na službi, gospođo Lino. I pomogao mi je za slučaj da je i Polito omašio. A kako se tada raščulo da hoću da se osiguram, ponudili su se i drugi. I više od stotine, samo da sam ja tela, gospodine, sudio. Luka Šandelje, onaj veliki što sedi jedno onde, zakleo mi se tada da nema smisla da dajem 100 franaka i Politu Lakuru, počem on nije uradio ništa više, no ostali koji ne traže ništa. Onda i nije trebalo obećavati. Sa mnom nema šale. Što se obeća, mora da se održi. 100 franaka! 100 franaka za to, razbojniče! Ovi mi nisu tražili ni prebijene pare. Pogledaj, samo razbojniče, eto tu su. Zar nisu sva šestorica bolja od tebe? To ne menja našu pogodu. Ja sam izvršio svoju dužnost. Dedo, kaži da si mi ti napravio ovoliki trbu. Čikam te. Možda nisam ja više, no drugi. Ali obećali ste 100 franaka za moje učešće. Nije se trebalo posle obraćati svima. Ja bi to i sam svršio. To nije istina. Pitajte moje svedoke, gospodine sudio. Oni će istinu da kažu. Luka Šandelje, imate li razloga da pretpostavljate da ste vi otac deteta koje gospođa Lino nosi u utrobi? Imam, gospodine. Celestine Pierre Sidoane, imate li razloga da pretpostavljate da ste vi otac deteta koje gospođa Lino nosi u utrobi? Imam, gospodine. A vi ostali, imate li razloga da... Imam gospodine, sudio. Uzevši u obzir to što i Polit Lakur ima razloga da se smatra za oca deteta koje je tražila gospođa Lino, imenovani Luka Šandelje i ostali svedoci gospođe Lino imaju slične, ako ne i pretežne razloge da se također smatraju očevima. Ali treba uzeti u obzir da je gospođa Lino prvobitno zatražila pomoć Ipolita Lakura za ugovorenu odštetu od 100 franaka. Također treba uzeti u obzir i ovo. Iako je imenovani Lakur sve učinio u dobroj nameri, dopušteno je osporavati njegovo striktno pravo na takvu obavezu, budući da je tužilac ženjen i po zakonu obavezan da ostane veran svojoj zakonitoj supruzi. Uzimajući u obzir i sve ostale činjenice, osuđujem gospođu Lino da plati 25 franaka odštete imenovanom Ipolitu Lakuru za dangubu i protivzakonito zavođenje. Da platim tom razbojniku!
spravojniku 25. Jo, ne svestiću se. Vode, brže, vode, ljudi. Kukom sudnici. Ispraznicu sudnicu. Vode, majka, kukom sudnicu. Uloge tumače Dragan Zarić, Žiža Stojanović, Nikola Milić i Milutin Butković.